Nažalost, nije to prvi napad na naše prostorije. Da li slučajnost ili ne, uvek posle petka kad imamo protestno okupljanje dela opozicionih pristalica, mi imamo napad na stranke drugih političkih organizacija. Nadam se da se to neće dešavati, prosto to se ne radi, nije u duhu demokratije, a rekao bi da nije ni novosadski iznad svega. Da verujem da ćemo imati pronađene počinioce, a svim tim junacima bi poručio koji napadaju tako hrabro zatvorene prostorije, dođete kad su prostorije otvorene, javite se, predstavite se, pitajte, kritikujte, kažete šta god želite, nije nikakav problem. Nemojte lomiti stakla, nemojte praviti štetu, nema potrebe. Možete iskazati svoj politički stav i neslaganje i slaganje na mnogo korektniji i svakako prihvatljiviji način.